Zdravo moji mačići, danas je nova epizoda. Ja sam prosto jer ne mogu više snimam zato što je tamo bila čak i neka veštica. Čak mi je bilo malo dosadno s tom vešticom, nigde ne mogu da hodam, da idem to jest, znate. I nekako mi je bilo baš onako čudno i sada se ne plašim zato što sam stavila da kada bude mrak, zombi da ne dođu. To je baš dobro. I kako vidite, već sam malo preživjela tu. I sada ćemo da... Hoja! Sad ću da ubijem iz prvog puta. Ne. Vidjela sam tako kada neko ima mač, kada tako skoči iz brzine, baš brzo je ubije. To je iz jedan ovako. Hoja! I sa mačem. Pjam! Neće sada. Znači nema mač, a ruku. Ajde, ubi se to. Imamo i kožu, ljudi, možda možemo da nađemo čak i konja. Evo, nam treba. Ajde, mrzim lišće, ljudi. U Minecraftu tamo. Tako uopšte volim. Oj, nazdravlji, ljudi, recite svi komentare. Nazdravlji, zato što moj brat igra isto sa mnom. Minecraft. On isto nešto priča. Hrana, možda ne beži. Čak je mrak, ali ne želim da proveram da li imam monstrum, zato što... Ljudi, plašam se. Što smo našli ovo tu? Siva ovca! Moram da te ubijem, izvini! Sorry. Moram. To! Yes. Sada bi ja ovako sklonimo. Seht ihr, ljudi? Soll Leute, mein Papa. Aber jetzt müssen wir nicht probieren. Ich weiß es nicht. Ich habe voll Angst, das zu probieren. Zašto se piše na nemačkom? Prosto... Ok, ljudi, izvinite što pričam na nemačkom, ali ja sam nešto navikla, ne znam. Izvinite, ljudi, evo, samo plašim se... Ne! Ne! Šta da svetli? Ja se plašim da posle ne izađem. Da pravim... Oh my god, ovdje ću sigurno negde pored da napravim kuću. Sada ću da napravim prvo mač. Crafting. Sad ću prvo da napravim mač, ljudi moji. Ako ću se... Jedan stak! Cool! 2 staka, 3! Cool, drugari moji. Kako možda se pravi, ljudi? Ne. Ovako... Kako da napravimo ono? Kako se zove? Ljudi. Šta sve mogu da kupim? Pa sigurno nešto mogu da kupim. Ne, sigurno nešto mogu da napravim. Kako da se pravi, ljudi? A tako kako? A dajte. Ljudi, šta je ovo? Tako. Tako, ajde. Vratite mi. Tako. Mogli sam neki mač da napravim. A da, ne. Ljudi. Još ste mi krevet uopšte. A dajte. Mogu da napravim sada. Mogu bar nešto da napravim. Da zna da je iz tog glupog. Ali kako? Ne, ja sam takva paničarka. Kako se zove to čudo sad? Ljudi, ja se ne mogu da napravim. Krevet uopšte sigurno ne mogu da pravim. Ljudi, pa šta sam to radim?
daj. Oh my god! Jej! To, ljudi! Ne. To, ljudi, napravili smo. Jej! Sada mogu da pravim nešto. Ja bi odmah... Znaš šta bi da napravim? Ne moću. Tako da je sigurno sada ovdje. Pa da. Mogu napravim 8 ovakvih. Ne, nisam tu htjelo. I da. Izvinite ljudi moji. Ok, šta možemo da napravimo? Da. Jedan mi je dosta, ali uopće zašto je mač? Ako nema monstrama. Ali dobro ljudi moji, šta mi briga. Ej! Jo, to mi isto treba. To... Ovako, meso mi za sada, ljudi, boga mi ne treba. Ovako. Ovo mi za sada treba, meso ne, i ovo za svaki slučaj. I tako, eto, sada smo da spremili, ljudi moji. Samo mogu to da napravim. Da, ali samo ovo ćemo... Sada mi veze. Sada smo dobri, ljudi moji. Oj. Dobro, nema monstruma, to je isto dobro. Monstruma, vidite, ne. Okej. Sada ja mislim da ne trebamo da bežimo, zato što... Razumem to da ima svašta. I sada moram polako se spustim. Bože dragi, kako me nervira ovaj to mali moj malo. Sada moramo brzo nešto da iskopamo, zato što nam treba pić, ili kako se ono zove već. Dobro, ljudi. Ja bih ovdje napravila kuću, ovdje isto udobno. Ovdje mogu napraviti jedan krevet lip, tako nešto. Možda još malo, zašto se plašim da neće bude dovoljno, ali sigurno će. Ali dobro. Tako. Dobro, sad imamo to. To ovo mi treba prije. Ajde brže, šta ako ima monstru, moji dragi. Skašem, joj. Šta ti sad dođeš? Bože ljudi, kako god idemo. Znam ja nešto ne vidim, ali dobro. Ovo, ako hoćeš, Andrej kako ja kažem, možda napišeš u komentare da te pozdravim. Ako hoćeš, ako su otvoreni komentari. Uopšte ja ću da ostavim ovo ovdje. Molim te. Reci nešto. Nećeš. Ok, sad ću kinem na drugi. Izvinite ljudi, morala sam da kinem i taman je dan. Taman će sad dadi. O, ljudi. Ja vidim neko svetlo tamo, ali samo se jako plašim da tamo siđem. Molim te prekini. Ok, dok ne nađemo fakele, ja ne znam šta da vam kažem. Fakel, baklje sam htjela da kažem. Ja to znam na ruskom, zašto ja znam ruski prosto. Da, kad vidim to. Ajde, sad mi treba pić. Gdje može da se nađe pić? Bau. Ma kako, ljudi? Ajde prekini.
Prosto idi. Joj, ljudi, našla sam, ali sad trebam njemu da držim cucul, tako da, ljudi moji. Ajde preko. Sad nema da si plakao, znači, ubit ću te. Tako. Jao. Ma gdje je sada peć? Izvini, ali moram da te pustim. Jedi. Eto je, propustila sam. Konačno, radimo, ja ću napraviti samo jedno. Tako, ovco, sada gledaš, više nećeš. Izvini. Huja! Nisam ni lupala jedla. To je tamo! Ej. Oj. Drži cuclu više, ajde. Nemoj da gmećeš, samo nešto gmećeš, ljudi moji, samo nešto gmećeš. Čuj, šta ne radi, šta mogu da radim sada s time, ne znam, stvarno, ljudi moji, molim te, preknite. Izvinite, ali stvarno šta da radim? Ma šta da radim, ajde mi reci lamo, glupa. To kola. Dobro, sad neću se pljujem. Šta bićeš, ne? Šta bi bit, ne? Ne? Pa da. Dođe i onda dobio. Konačno dobila sam ovo, možda ćemo naći konja, ljudi moji. Samo ako imam možda, imala mesta. Dobro. Šta da se radi? Što da se radi? Sada idemo ka našoj kući. Dobro da nema vas. Dobro da je tako brzo prošla noć. Sada... Pšam! Wow, kako sam dobro zapalila. Hajde, dođi. To. Suzbjela sam vas. Oj, molim te. Oj, smiri se. Ljudi moji, ja sam napravila taj mač ovakav da bi bolje ubijala svinje, ali sa monstrima malo bolje, ali samo ja nisam mogla, zato što, razumete, jako se plašim i nisam mogla. Opa. I nisam mogla i da. Ljudi, ja sam sada prosto jedna konja lepotana našla. On je ozbiljno sladak. Ja hoću da ga primim možda. Oh my god, volim me. Baš srećna. Na reklame. Baš sam srećna. Mogu da ga još... Samo nema rupu. Ne! Dobre. Znate kako ću ga nazvati? Boga mi, nazvaću ga Andrej. Boga mi da. Eto, zvaćeš se sada Andrej Pro. Boga mi, oće. Izvinite što šmrkće malo. Da mi sad sedlo. Kako se pravi sedlo, ljudi? Prosto stvarno ne znam. Ok, ćemo nešto od ovoga da napravimo, možda ovako nešto, ili možda ovako, možda ovo. Ja bih ovo, ajde. O, ljudi, to je stvarno već dobro. Hopalac, sad smo lepi. Da sam i tad lepa, ali ja bih bolje. Eto, ovdje hoda Andrej. I baš je brz, kako vidite. Boga, nije brz. Andrej Pro se zove. Kako je sladak. Ali dobro, au, moj prst. Mjau. Sada imamo ovakav kameni mač. Ljudi moji, moram bakli da napravim. Imamo takav mač i baš sam srećna. Mjau, mjau. Ok, kako se pravi baklje?
baklje. Kako sam to rekla? Gdje su baklje? Kako se pravi? Ma imam to. Sad ću napraviti. Napravit ću ono. Tako da ono... Šta ćeš ti? Ja njega neću da ti imam. Ne sviđa mi se. Ok, ovako jednu baklju ovdje. Vidimo, ovdje imam baš puno ovakvih čudića. Ljudića. Ovo će biti ljudi moje pečenje. Oh my god. Oh my god, koliko je. Oh my god. Ovo će mi trebati ljudi isto za baklje. Da bi imala puno baklje. I uopšte da pečem meso. Isto. To je isto baš važno. Ljudi, nemojte pišite u komentare da sam cheater zato što sam na pauzi našla konja i kameni mač. Nisam cheater, nego prosto sam imala puno kamena i štapiće i napravila sam mač. I prosto sam vidjela okolo jedan konj i rekao, ajde baš je lijep. Onda je prvo isto s vama sada. U istoriji. Sada ne u istoriji. Vidi, ne znam kako se pravi sedlo. Stvarno, ja bi sad stvarno napravila svetlo. O ne, ovo mi se... Ne. Ovo mi se završava. Eto, imam sada neku rupu. Čekajte, našla sam ovo tu zato što mi se ovo istrašila, ali ja bih htjela prvo da istrašim ovo tu zato što je eto neko tako... Idemo dalje da kopamo, ali samo ne ovdje. Ne! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kakva sreća ljudi, naravno nisam našla... Oh my god, se već plašim malo da me neće me ubije ovo. Neće valjda da me ubije. O ne. Ubit će me ljudi. Ne. Ljudi, ubit će me. Hoće prosto da me ubije. O ne. Što ovog ima u Minecraftu? Ne, samo ne to, molim vas. Ali dobro da sam našla ovo to, ali... Sam nekako malo sada... He? Šta je ovo? Je to sigurno... He? Je to sigurno metal? A, to je nešto drugo kopam. Ili? Dobro, sad je ovo tu... Pa ajde, sram se, neću to pa. Samo se jako ljudi plašim. O ne. Ne! O bože, što je ovo sada? Ne, god. Drugari, sorry. Ne, neće valjda. Yes! Ili... Čekaj, to nije ni bilo... Samo nemoj da mi kaže da to nije ni bilo. To je sigurno metal, ali samo nekako čudno. Sigurno nova verzija, pa... Dobro. Ljudi, čudno. Jao. Tako. Valjda neće pa ne. Dobro, nema za sada, valjda i ne vidim ništa šta. Je to to? Nema više? O ne. Čekaj, stvarno ima. Ima još ide. Možda, au, gore. A ljudi, to sam se obradovala. Ajde, neće mi ovo dovoljno. To meni je mrak kako sam vidjela, ali sada sigurno bude malo svetlije. Tako da ćemo sada, još uvijek nismo napravili krevet ljudima. Ali barem imamo nekog konja koji se zove Andrej Pro. I on mi je mali drugar. To baš je brz. Mjau. Prvo ću da napravim... Čekaj. Ne. Nemoj da mi kažeš. To nije metal.
Ma beži! Kako izgleda metal? O ne, jel imam barem nešto za sobom? Nikakav metal. Šta ovo svetlo tu? Šta ovo svetli? Se baš plašim da idem vamo. Sada gdje su baklje? Aha. Koliko? Dobro, ljudi, idemo. Zato što je nebitno stano. Još nešto malo plašim. Šta ko uopšte imamo od stoma? Aha, ti svetliš. Dobro, i on će biti dobro, ali samo da su baklje. Aha, sigurno sam ih potrošila. Evo sad je dan, ljudi moji. Ja zašto ne mogu idem? Hvala sam da skoro. Ja sam mislila na tamo. Ja bih uzela sve baklje odmah, zato što ne bih baš trošim baklje. Mjau. Mjau. Okej. Ja se zovem Milka zato što volim Milka. Još jedan konj! Obožavam konje. He? Čekaj. Imala sam... Aha. Nisam vidjela. Sorry. Ali... Sad ću ljudi... Da idem u vodu. Ne! Utopit ću se! Iđi gore! Idi gore! Lupane. Ja. Okej. Daći konju. Ajde, preplivaj tu, preplivaj. Tu, ljudi. Može to ovako? Ne. O ne. Ja prosto sada ne znam šta da radim. A da, imam jedan pa... Čekaj, Andrej, molim te. Da, mora ovako i sada može... Dobro, jednostavno, da. Ovaj tu... Evo, Andrej će mi pošalje poruku zato što smo mi brat i sestra, ne rođeni, ali dobro. Ovo da se zove Andrej Pro... Ovaj tu... žuto-crni ili ovaj tu brown beli. To se zove Andrej Pro. Koji mu se više sviđa, on će da mi napiše poruci. Sad imam dva konja. Jedan će se zove Lela Pro, jedan Andrej Pro. I neko on izabere, meni se oba sviđa. Tako da, ja sam 5 level, ljudi moji, tako sam srećna. A sad idemo još malo do... Hujo! Kako je odletalo. Kako smiješno. Okej, ljudi, idemo. Kako to radim? Wow! Mjau. Ja bih htjela... Tuns. Uopšte baš sam srećna. Super, imat ćemo hranu. Nisam gladna, ali treba će nam hrana, razumete? Au, ja ne mogu da hodam, pa ne znam što. Tu hrana. Moji konjici. Moja dva konja, kako vidite, već smo našli konja. Ajde, ovo plus ovo. Može malo, ajde. Malo hrana da bude prije hrana. Treba da bude pečena. Tu. Može nešto drugo da se stavi ako mi nešto ne treba. Bude cool. Ali dobro. Moramo da pečemo hranu, ljudi moji. Mačići, to jest moji. Vi ste moji mačići, onako. Jedan se potroši za 5 minuta, to je čak puno.
Vidite, sad imam 16 i bit će 15 tek za, vidite već koliko gdje je ona vatra. Ali dobro, ne želim da mi prosto tako ode. Što ne mogu da izađem sad? Eto, imamo hranu za sad. Eto, ajdemo ovdje, tako nešto. Ljudi, ajdemo da probamo da pritajimo ovog konja. Ajde da vidimo da li će... O, s prvog puta opet! Ej. Opet s prvog puta i on je brz čak. Ne znam. I Andrej, ako hoćeš da samo ako se otvoren komentari, napiši u komentarima da li možeš da me pozdraviš i gotovo. Uj. Ups, ne reklama. Dobro sam ovdje reklama. Ja, ako bi sad našla još jednu crnu ovcu, to je gotovo. Tako. Ajde da cepamo drva. Ajde, da napravimo kuću. Imamo već jedan stek, ali dobro. To je... Drveća su uvijek. Moraju uvijek da budu pri ruci. Ok, neću baš daleko da... Drvo mi treba. Dobro, ne, ali... To! Sam rekla da je dobro, uj, da to nađeš. Treba mi je uvijek ovako da radim, ljudi moji. Stvarno je cool. Tako sreća. Pa, uopšte ne baš tolika sreća, ali... još jedno? Ne. Ali dobro, nije baš toliko velika sreća, ali... Ja ću kopam drva, ili? Druga drva, ili ne? Dobro, ljudi. Idemo ja možda još malo tamo. Neću ti tamo. Naljutila sam se. Što nema metala. Prosto odradno. Ok. Ali neću držim ovaj mač, zato što... Idemo sada prvo. Drve. Evo tu sve ćemo sada ovako lijepo da sklonimo. Ove tu vune. Treba mi još jedna ovca. A ti Mr. Bean. Ne sakrije. Evo, doviđenja. Kako se kaže? Ok. Ok, treba nam još jedna ovca i daske i to je to. Možemo da napravimo brzo. Opa, hleb. Kakav hleb, krevet. Ja bih htjela pravim krevet zato što ja sam Milka, kravica Milka. Ja volim čokoladno mlijeko, ljudi moji. Ako volim čokoladno mlijeko, pišite u komentarima kreća. Ako ispadne sada vuna, ljudi moji, ja sam stvarno... Ne me kaže da nije ispala vuna. Ne, daj. Čekajte, ljudi. To, vuna. Ali dobro je to i beli krevet, ili isto dobro. Dobro je beli krevet, isto dobro. Tako da ćemo sada lijepo da napravimo jedan lip krevet. Ok, bežimo, ljudi, da napravimo jedan lip krevet. Prestani da govoriš krevet. O, možemo jedan sam da napravimo. Ajde. Napraviti samo jedan. Zato što ne bih... To! Ljudi moji. Imamo prosto sve nad glavom, naravno. Sad ne mogu spavati, da. I sad mogu sve te odrazne stvari da stavim, evo, neću najviše da izgubim ovo to sve, zato što može ovo da se ubaci kod... Ne, samo može da se...
isto, ali okej. Ovo tu nam ne treba, tu nam... Kad, stekovi, samo neki stekovi, ljudi. Dobro, ajde, ovo ćemo sada ostavimo i gotovo smo. Sada pane mrak, idemo spavamo. Sada brzo stavimo u sanduk. Da, vrlo lijepo. A ti što gledaš? Ja moram sve životinje, ljudi, dobro. Šta da radim, stvarno? Ljudi, izvinite. Moram isto brzo da stavimo u sandučić. Eto, ljudi. Pa, ja bih rekla, to je to za danas. Ono sam snimala 31 minut, kako vi vidite. I ja bih sada samo još nešto rekla. Ne. Ajde, brže, pa noć je. Kako volim da skačem na ovaj krevet. Ajde, pa noć. Ja bih samo rekla, ćao ljudi. Ne. Laku noć, dobar dan.